Povodom predstojeće Parade ponosa, grupa nevladinih organizacija iz Niša rešila je da podrži, kako je rečeno, najdiskriminisaniju društvenu grupu, pripadnike LGBT zajednice. Podrška iz Niša ima za cilj da pokaže da ovo nije problem jednog uskog broja ljudi iz Beograda, već je to problem koji se tiče čitavog društva. Iz godine u godinu postavlja se isto pitanje. Da li će se održati Parada ponosa u Srbiji, odnosno Beogradu? Da li bezbednosna situacija to dozvoljava? Tako je i ove godine, iako je do Prajda ostalo još par dana. Upravo iz tog razloga grupa nevladinih organizacija rešila je da LGBT zajednici pruži podršku iz Niša, jer je, kako je rečeno, njima uskraćeno osnovno ustavno pravo, pravo na slobodu okupljanja i izražavanja. Iz godine u godinu dolazi do zabrana i kao da politički establishment jednostavno izvaga šta je politički isplativije u tom trenutku, ne vodeći računa o vladavini prava i onom proklamovanom načelu jednakosti. Ali ajmo da se zapitamo, evo, otvorili smo pregovore o poglavljima 23 i 24. To su osnovna ljudska prava i vladavina prava. Pa šta sad? Mi ćemo da pričamo, da zatvaramo poglavlja, da idemo dalje, da setapujemo naše društvo, a s druge strane kažemo nije održavanje Parade ponosa formalan uslov za Evropsku uniju. Očigledno je da su to formulacije koje su pre svega koriste za unutrašnje političke potrebe. Ono što zahtevaju pripadnici LGBT zajednice jeste da se u narednih godinu dana u gradovima širom Srbije u okviru policijske uprave uspostavi kontakt osoba za LGBT. U Nišu od pre 3 meseca takva osoba i postoji i ovo je još jedna poruka koju šalje grad, kaže Đorđević. To je dobra vest i to je dobar institucionalni korak i to je jako važno i jako je važno da policijska uprava pošalje tu poruku, da postoji kontakt osoba i da se vidi da se radi na unapređenju tog institucionalnog mehanizma. Nažalost, problem je, ne govorimo o Nišu, ne govorimo o konkretnim osobama, problem je što se, ako se ne poštuje Ustav, vrlo lako se desi da se ne poštuje i mnoge druge stvari. Nezavisni sindikat policije najavio je da 2 dana pre Parade ponosa stupa u štrajk sa minimalnim procesom rada, tako da se bezbednost svakako dovodi u pitanje. Goran Miletić iz organizacionog odbora Prajda kaže da oni kontaktiraju samo sa državnim organima i da za sada imaju neka obećanja da će to sve proteći u najboljem redu. A što se tiče sindikata policije, nemamo nikakvih komentara na te vesti, s obzirom na to da su naši zahtevi adresirani isključivo prema državi. Potpredsednica vlade Zorana Mihajlović izjavila je da se zna stav vlade o toj manifestaciji i da veruje da će